Dobar dan, dobri ljudi, gde ste mi? Danas je taj divan dan kada je rođendan mom prvom timu. Dakle, danas se rađa prvi tim Vračar i danas sam odlučio da vam snimim jedan onako day in life koji će verovatno biti zanimljiv. Do sada sam samo bio i obavio neke obaveze u prvom timu, doručkovao, to nije toliko zanimljivo. Trudit ću se da ovekovečim sve što bi moglo vas da zanima. Vidjet ćete žurku, danas u 7, znači je žurka. I ostanite do kraja u ovom videu, nemoj da premotavaš, da varaš, nego ostani do kraja, zato što je na kraju mega giveaway povodom mojih 10.000 vas subscribera. Hvala vam ljudi na tome i hvala vam što ste uz mene na ovaj meni veoma, veoma značajan i divan dan. Uživajte! Idemo za početak da pokupimo LED traku. Ljudi, napravili su mi logo, moji novi partneri s kojima ću praviti brand opreme za džimove, za crossfit, za kućno treniranje. Ljudi prave od metala šta hoćeš, bukvalno. I napravili su mi logo, pre svega onaj koji ste vidjeli u pozadini malo pre, ispred prvog tima, a drugi je za novi prvi tim i sad idem da kupim LED traku koja će da to osvetli. LED traki. Dobar dan, poštovanje, ja sam vas juče zvao da vas pitam za naranđastu LED traku, 7 metara i evo krenuo sam ka vama. Super, treba će mi i onaj, ne transformator, nego kako se to zove? Trafo. E, trafo, to mi isto treba da sve iskombinujemo. Đorđa Stanojevića, Belville, ili tako? Jes, gledamo na GSP garažu, na ćošku smo. E, strava, vidimo se, hvala ti, čao. E, drugari, apropo onog mog prethodnog klipa koji su mnogi od vas odgledali, koji se odnosi na produktivnost, hteo sam da vam kažem koju stvar, ono koju primećujem sada na sebi. Dakle, zbog sve te meditacije koju u zadnje vreme radim i tog nekog momenta da sam sam sa sobom, da sam onako ovde i u ovom trenutku, mnogo manje osjećam euforije zbog cele ove priče. Pazi, ja otvaram džim danas, to je baš velika stvar za mene. Nije da mi se to dešava stalno, tek drugi put u životu. I fazon je takav da sam totalno opušten, totalno relaksiran, kao ok, da, ima tu male euforije, osjećam se ono ludački naravno, ali negde sam totalno smiren, totalno lagano, ono, dišem lagano i sve vreme sam negde u tome, tako da topla preporuka za sve da malo meditiraju, pogotovo one koji imaju dinamične živote, mislim da to jako pomaže i da negde ako si sve vreme smiren i donosiš bolje odluke, imaš bolje reakcije i sve je nekako bolje. Eto, mali osvrt na taj klip, evo vam ga gore i link. Dobar dan, da nemate slučajno LED trake? Ima. To je to, pravo mesto, brate. Ćao, ćao. Evo ga ljudi, ovo nije plaćena reklama za LED trake RS, nego ja jednostavno brzo sklapam prijateljstva i kontakte. Dobio sam 50% popusta, čovek se bavi LED trakama na najjače, dakle gotivi to, povezuje to, eksperimentiše sa razno raznim svetlima i ovog puta jedan veliki shout out za ljude koji gotive ono čime se bave. Dakle, brate, ne možeš samo da radiš za lovu, ne možeš samo biznis, moraš da gotiviš to što radiš, onda ćeš mnogo bolje raditi, imati mnogo više, pre svega sreće, a onda nadamo se i uspeha ako imaš sposobnosti. Uspeh nije garantovan, ali dobra vožnja jeste. Idemo dalje. Kume, u programu si. Live. Tako je. Danas, znači, ceo dan snimam video šta sam radio, šta nisam radio, kako je sve izgledalo i kruna svega je žurka i kruna svega je giga giveaway. Giga mega giveaway, brate, koji ću napraviti. Jajno, brate, ajde ove stvari što nisam uradio da smanjimo na minimum. To, kume, vidimo se, bate, danas je naš rođendan, aj čao. Na kineskoj sahrani, crnja i suda, u oku mi je drn. Robin je šaren, ali je Batman crn. Evo ga, drugari, lice mesta, vidi ovo, puno dece, znači sportski centar Vračar. Znači, Sjenička i Radivoja Koraća i Žarka Zrenjanina, ako se tako zove, to su tri ulice koje me okružuju ovde. Ko ne zna, to je kod hale Radničkog. Dakle, idemo unutra da vidimo novi džim, da raspakujemo opremu. Mbre! Evo nas, hol sportskog centra. Dakle, stepenice. Idemo, brate. Dobar dan, dobar dan za majstora.
Ala, ima da se radi danas, a i noko. Oh, yes. Pa ovo je ozir. Da, brate, samo mora sredimo sve ovo. Videli ste mog brata, kuma i još mnogo toga? Vidjet ćete me mnogo više u budućnosti. Vidjet ćemo se. Da. Raspakivan ga, bate. Da ne bude da nije zabeležena međufaza, nego kao... Evo međufaza. Čisti se, radi se. Ja sam postao stručnjak za airbike-ove, moram da ih sklopim, sam sam cijet. Zoom, zoom, burazeru, još 4 komada i onda 4 piva večeras, zaslužio sam ih. Pauza se desila i kada je ekipa iz Magneta, iz Indije došla. Momci, hvala vam, šta da vam kažem, domaćinski, znači doneli su Rafaelo, doneli su viski. Nažalost, ne domaćinski, neće popiti pivo, ali bit će drugi prilik i vidjet ćete Vunjaka u sljedećim klipovima, zato što je on također jedan od naših najboljih crossfitera. A evo još jednog sjajnog pojedinca koji je došao da da podršku, Kvarc 313, drugi koga, tim, brat moj. Koga ne prati, da se zna da njega jedinog zovem Gazda. Gazda moj, Gazda kolega, na noku. Znači čovjek koji je doneo noku u Srbiju, to vam je Aca. Eto, a ja sam stigao do trećeg bajka. Ne ide mi baš brzo, ali zato mi ide sporo. Taram, ipak smo ostali samo na dva airbike-a. Nisam uspeo treći da složim, zakačio sam jednu ručku pogrešno, onda sam polomio jedan deo i onda smo upali u frku, zato što sve počinje za pola čuke, dakle ovdje će doći brdo ljudi da popije brdo alkohola. Nije da smo u lošoj poziciji, ali nije ni da smo u dobroj poziciji. Pa ti vidi. I evo ga, dakle nismo baš uspjeli skroz sve da završimo, ali smo uspjeli da namestimo pod. Sad će viš u ostalom, sad će viš. Došla mi je ekipica, ovo su momci koji će da žive ovdje sljedećih godina kao i ja. Tu nam je Jala brat na telefonu. Drveni pot smo instalirali, jesmo tako u mogućnosti. Prvi gosti su nam došli. Ala Sija. Evo dono čovjek pre-workout za uselenje. Dobre kume. Ništa sada, Burger House, po jedan pre-workout i Burazer pušta ziku. I evo ga, košnica, Burazer Skrajper će sada malo da mu ga date. Yeah. Ja nemam izjavu, znači ja mogu sada da kažem samo sve što sam pričao i danas. Krojio sam podo malo pre. Situacija je takva, nismo stigli, ali smo zadovoljni. Tako da, to. Jeste, drugari, evo nas na istom mjestu, 24 sata kasnije, ali sada ovo više nije jedini prvi tim, otvorili smo prvi tim Vračar i sada je to lanac teretana, to jest lanac boksova, džimova, za sada od dve karike, ali nećemo se žaliti što je lanac kratak, bitno je da je lanac za sada, verovatno nisam rekao svoje još uvijek u tom smislu. Jučerašnji dan nije ispao toliko zanimljiv zašto sam izginuo sa onim airbike-ovima, a danas ću morati da se vratim tamo i da zašafim još ova tri.
ali me to negde raduje. To mi je super, baš me briga. Videli ste kako je izgledala ta žurka otvaranja, volim da napravim to, volim da obeležim. Dobra energija bila, imamo već 20 članova koji su platili članarinu na neviđeno i to mi je velika čast, velika privilegija. Ljudi mi veruju, a ja to neću nikako izneveriti. Hteo sam da napravim video o sebi na 10.000 i mnogi su mi govorili da to treba da uradim, podsticali me, ali s obzirom da sam ove nedelje, to jest nedelje koja prolazi, gostovao u Agelast podcastu kod Galeba, bacite pogled na to. To je video o meni od samog početka, o crossfitu, o ishrani, treningu, suplementima i svemu ostalom. Dakle, ima dve čuke, jako dobre priče. Internet je izgoreo ovih dana i uopšte ne bi da bacam fokus sa tog videa još uvek, jer mislim da je stvarno koristan i mislim da je gotivan, a i onaj ko želi da sazna više o meni, mislim da je to izuzetna prilika za to. Dakle, bacite pogled, Agelast podcast, brat Galeb, najbolji novinar koga znam u životu, tako me dobro proveo kroz sve teme o kojima smo pričali da ćemo ih pokriti, stvarno ono, znanje i manje. Što se tiče našeg giveaway-a, obećao sam vam giveaway na 10.000 i evo to se sad ispunjava. Jedna stvar koju ne mogu da ispunim, nije stigao novi Metcon u Nike još uvek, verovatno zbog ove frke sa koronom i ostalim. Tako da, prva nagrada giveaway-a je voucher od 15.000 dinara u Nike radnjama u Ušću ili u Ada Mallu. Druga nagrada je članarina u prvom timu po želji i six pack na oko limenki. I druga nagrada, znači imamo jednu glavnu i dve utešne nagrade, druga nagrada, takođe članarina u prvom timu po želji i six pack barbells milkshake-ova. Dakle, u svakom slučaju, utešne nagrade su ukusne i korisne. Da bi učestvovali u giveaway-u, treba pre svega da na ovaj video, da na ovom videu iskomentarišete svoj Instagram nickname, dakle dole, i onda da zapratite mene na Instagramu, prvi tim Vračar na Instagramu i naravno da ste subscribe-ovani na ovaj kanal. Ja ću u četvrtak da izvučem pobednika i dva utešena gubitnika ovog našeg giveaway-a, tako što ću verovatno da scrollujem i gde ostane miš, tu će biti, znači sve će biti uživo, verovatno na Instagramu, nema laži, nema prevare. Učestvujte u svemu ovome, bacite pogled i naravno ako ste za trening na Vračaru, preliminarni raspored je trenutno samo na Instagramu, pojavite se na bilo kom treningu da treniramo, da se zezamo i tako dalje. Pozdravljam vas ljudi, hvala vam što ste bili uz mene, hvala vam što ste bili pored ekrana na mojoj žurci. Vidimo se!